Šta je to, komšo? Evo ga, Kakva je to krpurina? sramota me, ali eto, naterala me Gizela. Ja se okupao i kad je vidjela da spodera ne gaće, di spodero pa kod mene na poslu. Pa na poslu od posla, šta? Kako ćeš poderati gaće? Kaže, nek ti ona krpi. Pa ko zna koliko godina imaju te gaćurne? Pa i to je. Ali ona me naterala kod tebe. Da ja krpim. A da. Vala, neću krpiti, ja ću dati nove. Bože. Ajde kupi nove. Daj, baci u kontejner i kaži, jel ona, mislim, stvarno sad preterlo sve granice. Pa preterala je. Možda je iz trule, šta ja znam. Glavno da su pukle. Pregledaj, nije šta ostalo u gaćama. Nije. Tu bi sve ispalo. Evo vidi kak jesu. Šta me sve neće snaći, Bože ti sačuvaj, majko Bože. Joj, kako